će bude bolan. Ajde, tišina, ozbiljno. Mlađane, vrši. Da damo Daretu reč. Ajde, čas, brate, rašpilj se duši. 27. rođendan, brate, starim se više. Meni se ne piše, neću više ništa. Gotov sam, popio sam posle. A ti nikako da porasteš? Ništa, htio sam da vam se zahvalim što ste došli večeras, mnogo mi značite. Mnogo mi značite... Ajde, skrati, brate. Ajde, skrati, sve ćemo gledati da smo. Neozbiljno. Hvala vam na svemu. Ne ide mi nešto mozak, jer sam popio jebi. Jebi ga Dare, otvori to, skrati govor i teramo da te volimo. Volim vas sve, počnem sebići. Hvala što ste tu uvek bili uz mene i što će da budete. Aj sad svi kući, hvala. A šta je bilo? Ajde moš ti prvi. Svirajte naučene da te mi... A mi ćemo možda da idemo. Ode. A, šta kažeš? Dobro je, nije se pokvario. A imaš ga Ne, to je bila zdravica. Ali pazi s tobom kod useća. Evo je moje ovdje. Ozbiljno, zaista. Završio. Sad je, počinje još 2 minuta. Evo mačaš! Ali se digo, brate, ne pamet. Neozbiljno. Htio sam da vas zahvalim zato što sam postao ona osoba što sam sada, danas, zahvaljujući vama, mojim prijateljima, da ste me na neki način promenili, neki u pozitivnom, neki u negativnom smislu. Ovaj moj brat posebno u negativnom smislu. Šta? On je lud. Pići za I za tvoj izgled večeras... Ajde, čutite bar više, pošto ga završio. Za moj izgled čas pobrinuo sam se lično ja. Znaš kako? Nije to sam nama je drago. Nego frizki salon Bucka, bre. Bucka. Što nije Čekaj, šta došao? imate tu? A da stavim... Buca nije došao, u kurac mi pošao. Ovaj rođe škola je prošao sa vama. Moje je došao! Ne, da skratim mi to. Ovako, da skratimo celu priču. Nama je drago što si nas zvao, tebi je drago što smo mi došli. Volim. Ne da šijem, brate. Hvala svima, što ste gostovali. Gostujte još uvek. Volim vas vaš brat Darik, znači ovdje, sve srca. Hvala za moj ortak. Ajde da pijemo. Gdje je moj Longaran? Gdje je moj Longaran? Long crtica Island. Ne možda što sam istigla.